Dragi gledaoci, dobro dan i dobrodošli u novu emisiju iz našeg ugla. Moje ime je Nina Gavrilović, a vi gledate MGTV. Danas imam tu čast da ugostim Petra Veličkovića. Dobar dan. Zdravo. Pre svega, u ime cijele matematičke gimnazije želim da vam se zahvalim što ste pristali da gostujete i da razgovaramo o nekim temama. Pa za početak, da li biste mogli da nam kažete nešto više o sebi? Svakako. Dakle, bio sam učenik matematičke gimnazije još od sedmog razreda, to je bila 2006. godina, da. I 2012. sam završio matematičku gimnaziju. Nakon toga sam otišao u Englesku, na Cambridge, gde sam završio osnovne studije računarskih nauka, nakon čega sam nastavio na Cambridgeu direktno na doktorske studije, isto računarskih nauka sa fokusom na mašinsko učenje. Tu sam prvi put razvio interesovanje za neke oblasti istraživanja kojima se danas bavim, kao što su mašinsko učenje nad grafovima, njegove primene u bioinformatici i slično. Nakon čega sam se zaposlio u kompaniji Google DeepMind, gde radim i danas. I pored toga, nakon što sam, nekoliko godina nakon što sam počeo rad u kompaniji, sam se vratio na univerzitet u Cambridgeu kao jedan od pridruženih predavača za master kurs o grafovskom mašinskom učenju. Tako da trenutno imam dvojnu poziciju, radim u Googlu, takođe radim i na univerzitetu. A šta biste voljeli da ljudi prvo saznaju o vama? Zaista interesantno pitanje, off the top of my head. Šta bih mogao da kažem? Pa, recimo, zavisi dosta od konteksta, ja bih rekao. Znači, sa stanovišta, recimo, nekih profesionalnih dostignuća, pre svega, najviše sam ponosan na rad koji smo radili zajedno sa matematičarima, koji je bio objavljen na naslovnoj strani časopisa Nature, gde smo zapravo pomogli, koristeći metode veštačke inteligencije, da matematičari dokažu ili naprave velike pomake ka teoremama koje nisu bile u domašaju ljudi u prethodnih 50 godina, što je za mene lično bio jedan veliki uspeh i jedna od, ajde da kažem, najzabavnijih stvari kojima sam se bavio u mom profesionalnom životu. Što se tiče šta bih sa nekog ličnog stanovišta voleo da ljudi znaju o meni, pa pre svega da sam osoba koja je vrlo, vrlo stalo do edukacije, do prenošenja znanja i iskustava na mlađe generacije. I to je nešto, to je jedan pokret za koji sam bio vrlo angažovan još dok sam bio student osnovnih studija, kada sam pokrenuo, možda znate, u matematičkoj gimnaziji nedelju informatike, što je bila jedna od mojih prvih potpuno samoinicijativno organizovanih inicijativa. Tako da, velika strast ka edukaciji i, sa druge strane, činjenica da sam uspeo zapravo da pomognem matematičarima u nečemu, to je meni lično jedan od stvari na koje sam najviše ponosan. To je zaista divno. Pomenuli ste da ste bili učenik matematičke gimnazije i to od sedmog razreda. Kako ste uopšte doneli tu odluku i zašto ste baš izabrali matematičku gimnaziju? Pa doneo sam odluku vrlo naprasno. Ta odeljenja osnovne škole su tada i dalje bila ogledna. Mislim da sam bukvalno bio u trećoj generaciji koja je upisala taj sedmi razred matematičke. Ja nisam ni znao da to postoji. Slučajno se potrefilo da sam bio na takmičenju iz fizike ili čega već i video sam da su oko mene bili neki učenici koji su imali matematička gimnazija u nazivu škole, što je mene dosta začudilo tada, ali posle sam saznao šta to zapravo znači. Znao sam dosta rano sam znao da me privlači matematika i generalno prirodne nauke, zato što u tim oblastima, to je malo ironično, u tim oblastima sam uvek nekako mogao da znam, napišem rešenje za neki zadatak i znam otprilike da je rezultat tačan, dok u ovim više društvenim naukama sam imao problem što napišem nešto, ali zaista ne znam da li je to dobro ili nije i ponekad se iznenadim zašto nije. A zašto kažem da je to ironično? Zato što se danas bavim naukom i u nauci, iako su sve ovo egzaktne nauke, često nemamo ni tačna pitanja, kamoli tačne odgovore i stalno jurimo šta je tačno ono što nam treba i nikad nemamo tu vrstu sigurnosti koju recimo možda imamo u školi po pitanju toga da li su nam odgovori tačni. I da, jednostavno dobar sam bio u tim oblastima i znao sam da bih želeo dalje da se usavršavam u prirodnim naukama i matematička gimnazija je zaista tada delovala kao najbolja opcija za taj smer usavršavanja i nisam se pokajao, naravno. Da, pa činjenica jeste da matematička ima izuzetan program i za matematiku i za fiziku i informatiku i pored tih stvari, šta ste još poneli iz matematičke gimnazije? Šta ste to još naučili što nije nužno vezano za školsko gradivo?
Odlično pitanje. Ja mislim da jedna od stvari koju sam naučio u matematičkoj gimnaziji, ali gradivo ne bismo smeli da stavimo po strani, gradivo koje se uči u matematičkoj je slobodno na nivou gradiva koji se recimo u Engleskoj uči na prvoj ili čak drugoj godini osnovnih studija. Mi kada dođemo na takav jedan strani univerzitet, mi smo na početku u velikoj prednosti u odnosu na studente koji dolaze iz Engleske recimo. Mnoge stvari koje nama idu vrlo lako, oni se čude kada vide da mi primenimo takvu neku tehniku. Ali ako se izuzme gradivo, ja bih rekao da za mene lično glavna stvar koju sam naučio od mog vremena u matematičkoj gimnaziji je koliko je zapravo velika vrednost istrajnosti. Zato što ja kada sam došao u matematičku gimnaziju, nakon što sam bio u jednoj drugoj osnovnoj školi u Beogradu, ja sam shvatio da sve to što sam ja mislio da razumem i da mi dobro ide matematika, zapravo se ispostavilo da nije tačno. Ja sam možda to saznao na jedan najuticajniji mogući način, zato što sam prvi dan u školi, u matematičkoj, sedmi razred, seo pored jednog učenika, verujem da ga znate, zove se Theodor von Burg, on je moja generacija. I ja sam, eto, tako došao, bez nekog posebnih velikih uspeha iz matematike i seo sam pored čoveka koji je već imao medalju sa Međunarodne olimpijade za seniore. I tada sam, i na osnovu toga, i na osnovu možda ocena koje sam prvi put dobijao iz matematike i fizike, bilo mi je sve više očigledno da sam možda malo zalutao, ali sam onda shvatio, mislim, shvatio sam vrlo istrajnim radom koji je trajao nekoliko godina, da zapravo nije poenta u tome da li vi polazite sa nekog nivoa znanja većeg ili manjeg, nego je više poenta koliko ste uporni i koliko ste voljni da istrajete. Ja mislim da je to ono što me je guralo dalje, ne samo kroz matematičku, nego i kroz Cambridge i kroz DeepMind, jer ono što sam takođe naučio jeste da zapravo baš te situacije u kojima se osjećamo kao da nismo najpametnija osoba u prostoriji su najvrednije za naš rast lično, jer onog momenta kada ste najpametnija osoba u prostoriji, u pogrešnoj ste prostoriji, jer nemate od koga da rastete u tom momentu. I tako, ako sam jednu bitnu stvar naučio matematičku, u početku sam imao dosta pritiska zbog poređenja neminovnog sa mojim kolegama iz odeljenja, naučio sam da tu vrstu pritiska okrenem u nešto pozitivno, nešto što nije sad, ja plašim se da li ću biti bolji od ovoga ili onoga, nego više da li mogu ovo da iskoristim na način da sebe poboljšam. Pa tek onda ćemo da gledamo kakvi smo u poređenju sa drugima. To je izuzetna pouka i sigurna sam da će i našim gledaocima dosta da znači. Pa nakon matematičke gimnazije, vi ste upisali Cambridge, Trinity College, to je definitivno prestižan univerzitet, ali zašto ste se baš odlučili za Cambridge? Dobro, pitanje. Pa možda, ajmo da počnemo od toga zašto sam se odlučio da studiram u inostranstvu. Kao što rekoh, posle određenog broja godina sam počeo da shvatam neke stvari u matematici malo bolje nego kada sam krenuo, ali i dalje mi matematika nije baš bila predmet koja mi je najlakše išla. Za mene je to uvek bilo računarstvo, informatika i programiranje i znao sam da hoću da studiram nešto iz te oblasti. Sad, trenutno ja mislim da je situacija u Srbiji malo bolja po pitanju tih smerova informatike, ali barem 2012. kada sam ja kretao na univerzitet, nije postojao baš ni jedan kurs koji je bio baš kurs računarskih nauka. Imali ste opciju ili softversko inženjerstvo, ili elektrotehniku, ili možda neku matematiku sa primesama programiranja, ali nije postojao ni jedan smer koji onako baš holistički obuhvata sve što biste očekivali da jedan računarski naučnik zna. I zato sam znao da bih onda imalo više smisla da radim svoje dalje školovanje na inostranstvu. Engleska i konkretno Cambridge su izbori koje sam napravio iz dva prvashodna razloga. Prvi je zato što sam već znao jezik, znači nisam morao sada da radim neko dodatno prilagođavanje da bih se snašao u toj sredini. A drugi razlog je bio zato što sam već bio upoznat sa činjenicom da mi smo bili treća generacija ili četvrta generacija iz matematičke koja je odlazila na Cambridge sa stipendijom, tako da sam već znao da postoji taj tunel kojim učenici matematičke gimnazije mogu da odu na studije na tom univerzitetu i da čak dobiju punu stipendiju koja pokriva troškove. I imao sam veliku podršku od bivših učenika koji su pre mene išli tim putem, tako da sam manje više bio onako jedan bezbedan put, gde je sredina u koju bih možda manje morao da se trudim da se prilagodim, a opet bio bih u neku ruku okružen našim učenicima, što se zaista i desilo. Mi smo imali jedno vrlo dobro izgrađeno društvo srpskih studenata tamo. Tako da u tom pogledu zaista ispostavio se kao jedan vrlo logičan izbor u tom trenutku.
Pa kako izgledaju život i pre svega studije na jednom takvom univerzitetu i da li možda možete to na neki način da povučete paralelu sa studijama možda ovde? Da, svakako. Ja mislim da postoji nekoliko stvari koje su možda glavne po pitanju razlika. Jedna razlika koju primećujem jeste da sa stanovišta kako stičete znanje ima jako mnogo slobode. U smislu da ako slušate neki kurs na studijama u Engleskoj, profesor dođe, ispredaje predavanje i to je to. Vi više nemate nikakav kontakt sa profesorom i na vama je onda da odlučite na koji način ćete najbolje da naučite taj materijal. Imate vremena do ispita koji su na kraju godine i to je isto jedna stvar koja je različita. Postoji samo jedan ispit, ne postoji popravni, tako da šta uradite ta 2-3 dana, to ste uradili za celu godinu. I to onda povlači šta to često značilo u našem slučaju, barem naših učenika, da ta prva 2-3 mjeseca iskoristimo ne neophodno na ignorisanje našeg gradiva, ali možda kao priliku da se usavršavamo u nekim drugim oblastima ili smerovima koji nas interesuju, a onda treći trimestar vrlo intenzivno učimo za te ispite. To je jedna stvar isto koja je različita. Druga stvar je način na koji se očekuje da samo znanje upijamo i način na koji nas, ja kažem, tokom godine proveravaju da li zapravo pratimo sve što se učilo. To se sve radi u malim grupama. Dakle, rekao sam, profesor dođe i predaje predavanje i to je to. Kako zapravo univerzitet prati koliko dobro mi, koliko smo dobro savladali sve što smo čuli, supervizijama. Jedna glavna paralela koju bih povukao su konsultacije kod nas u Srbiji, ali supervizije su obavezne i uvek je jedan doktorski student ili jedan profesor sa 2 ili 3 studenta, vrlo mala grupa i dosta ima prilike za, da kažem, da svakom učeniku se da malo vremena lično za njih i to onda može da se iskoristi da, ukoliko se na pravi način iskoristi, to je jedan jako lep način da se ne samo savladaju oblasti koje učimo, nego i takođe da iskoristimo to iskustvo i znanje koje supervizor ima, da ih pitamo nešto o njihovom istraživačkom radu, nešto što inače, recimo, sa profesorima kod nas ne bismo mogli toliko lako da povučemo takvu diskusiju, jer oni predaju grupi od 100-200 ljudi i nije toliko lako uhvatiti ih nasamo, je li tako? Vi ste na Cambridgeu završili doktorske studije. Kako ste se odlučili na taj korak i o čemu je zapravo bio vaš rad? Odlično pitanje. Ja na početku mojih studija uopšte nisam nameravao da odem u istraživačke vode, nisam planirao da radim doktorate. Moja želja je bila da završim master i da se zaposlim kao softverski inženjer. To je, tako sam ja doživljavao računarske nauke kada sam krenuo. I šta me uvuklo u računarske nauke? Uvukli su me klasični algoritmi, programiranje, strukture podataka, u suštini takmičarska informatika kao što je i dan danas takva kod nas. I za mene je to bilo računarstvo. I ja sam želeo, eto, za moj diplomski rad, to se radi poslednje treće godine osnovnih studija, hteo sam da radim nešto što je malo više primenjeno, ali i dalje ukorenjeno u tim strukturama podataka i algoritmima, tako da sam odlučio da radim projekat iz bioinformatike, dakle primene računarstva u biologiji. I moj mentor na prvom sastanku sa njim mi je rekao, super je Petar što ti hoćeš da koristiš te algoritme u bioinformatici, ali veruj mi, zaboravi sve to, nauči veštačku inteligenciju i mašinsko učenje, danas svi u biologiji to rade. I ja sam ga poslušao, izgleda da su to neki moderni trendovi, ja pre toga nisam mnogo radio veštačke inteligencije uopšte. Naučio sam je za taj projekat gde smo klasifikovali na osnovu genetičkih merenja da li pacijent ima rak dojke ili ne. I na osnovu tog projekta koji mi se zaista svideo, ono, jednostavno mnogo mi se dopala ideja da mi na osnovu podataka možemo mašinu da naučimo da sama donosi odluke na novim podacima. Potrefilo se da je moj mentor tada takođe imao jednu jako dobru stipendiju za studenta doktorskih studija koju sam i prihvatio. I on, ali on me u suštini ubedio. On me ubedio da bi ipak imalo smisla ako hoću, ako mislim da imam bar mala šansa da hoću da radim doktorat, da tada treba da uskočim i da prihvatim tu priliku, da preskočim master studije. I to se ispostavilo kao jako dobra prilika, zato što je to bila 2015. godina, godina pre nego što se desio Brexit. Nakon što se desio Brexit, više je bilo jako teško profesorima u Britaniji da dobiju pare iz Evropske unije. Ja sam bukvalno poslednji student u njegovoj grupi koji je finansiran od strane Fonda Evropske unije. Tako da se tu dosta dobro potrefilo stvari. Moja tema doktorskog rada je na kraju bila
povratak strukture u dubokim neuralnim mrežama, to je naslov teme, a šta ona zapravo znači? Ideja je bila da želimo da pravimo mašinsko učenje i veštačku inteligenciju na podacima koji zapravo dolaze iz prirode. Kao što možda znate, veštačka inteligencija je grana računarstva koja pokušava na osnovu podataka da nauči neke zakonitosti i donosi zaključke na novim podacima. Ali dosta uspeha veštačke inteligencije su uglavnom na vrlo regularno uređenim podacima poput slika, teksta i tako dalje. To je ili jasna jednodimenzionalna ili dvodimenzionalna struktura. Ali kako izgledaju podaci koji dolaze iz prirode? Pa krenimo od recimo molekula, pa sve do organizacije neurona u našem mozgu. Ljudsko izgrađene stvari poput društvenih mreža, putničkih mreža i slično, to su sve grafovi. To nije regularno uređena struktura, nego zapravo vrlo šumovita struktura. I da bismo napravili sisteme mašinskog učenja na prirodnim podacima, bez da odbacujemo tu bogatu strukturu, mi moramo da razvijemo sisteme koji su sposobni da rade nad grafovima. I to je zapravo bila centralna tema moje doktorske disertacije. Kada sam ja krenuo na tome da radim, još uvek nije bio toliko popularan metod. Nakon što sam završio doktorat, postala je poprilično popularan metod u narednim godinama. U vašim radovima neretko pominjete pojam neuralnih mreža. Da li možete nekim jednostavnim rečima da opišete šta taj pojam zapravo predstavlja onima koji možda nisu upućeni u tu priču? Da, naravno. Sad, zavisi, nivo objašnjenja se menja da li pričam učenicima matematičke gimnazije ili pričam širokoj javnosti. Imao sam priliku jednoj i drugoj ekipi da pričam. Za matematičku gimnaziju hajmo prvo, hajmo prvo za širu javnost, možda to ima više smisla. Kako bismo mogli da opišemo jednu neuralnu mrežu? To je jedna crna kutija koja uzima podatke i izbacuje odgovore. Znači, mi njoj pokažemo recimo neku sliku psa ili mačke i ona kaže pas ili mačka. Kako ona to zaključuje? Ona unutar sebe ima neke parametre, znači neke brojeve koji mogu da se menjaju i na osnovu tih brojeva i ulazne slike zaključuje šta je na izlazu. I kako mi onda, kako mi to zovemo, obučavamo jednu neuralnu mrežu? Pa pokažemo joj jedan veliki skup podataka, gomilu slika pasa, gomilu slika mačaka i onda na osnovu grešaka koje mreža pravi na tim ulazima, recimo pokažemo joj sliku psa, ona je vrlo sigurna da je na izlazu mačka, mi imamo metodu koju možemo korak po korak da menjamo te brojeve, te parametre, da ona bude što je moguće tačnija na tim trening slikama koje smo joj pokazali. I sad, ukoliko ovo uradimo na pravi način, mreža će biti sposobna ne samo da daje prave izlaze na našem trening skupu, nego i na slikama koje do sada nije uopšte videla. Drugim rečima, izvući će zakonitosti iz podataka koje je videla. Ono što je tu do duše interesantno je da je mreža i dalje jedna crna kutija. Dakle, mi ne razumemo baš najbolje šta tačno ta mreža radi, ali nekako znamo da ako smo jako pažljivi s time kako se ta mreža podešava i kako reaguje na greške, možemo da dobijemo zaista nešto što imitira inteligentne sisteme. E sad, šta bismo rekli za učenike matematičke gimnazije? Neuralna mreža je, imate neki ulaz koji je vektor i gomilu puta ga množite sa matricama i učite parametre tih matrica. Znači, ideja je koji se brojevi nalaze u matricama, tako da ako ih pomnožite sa ulaznim vektorom, na kraju dobijete izlaz koji vas zanima. Ono što verovatno znate, pogotovo ako ste u trećem ili četvrtom razredu, jeste da ako stalno množite matricama i možda uradite neke glatke funkcije između toga, to je sve jedna diferencijabilna funkcija po parametrima, što znači da možete izračunati izvod po svakom parametara u toj matrici i koristiti taj izvod da postepeno ažurirate u smeru najmanje greške. I tako na kraju obučavamo mrežu. Hvala na objašnjenju. Postoje te neke ideje klasičnog algoritamskog učenja i ona ima svoje prednosti. Pa kako mi te neke ideje primenjujemo i u radu sa neuralnim mrežama? Da, to je jedno jako, po meni, trenutno najvažnije pitanje u izgradnji inteligentnih sistema, zato što verovatno ste imali priliku da se igrate sa nekim od modernih sistema veštačke inteligencije koji su sada široko dostupni, kao što su Bard, Claude, ChatGPT i tako dalje. To su sve sistemi koji često na jako prividno inteligentan način mogu da nam odgovaraju na naše pitanja. Međutim, ako se malo igrate s njima, ja verujem da se učenici matematičke gimnazije potrudili duboko da
da malo izbace iz takta te sisteme, malo im postavite komplikovanije pitanje vezano za, recimo, matematiku ili informatiku i sistem će potpuno da se zbuni. Ili još gore, da će potpuno različite odgovore u zavisnosti od toga, od nekih nevažnih reči koje mu ubacite u pitanje. Jedan od mojih omiljenih primera koje sam čuo na tu temu jeste, recimo, postavite mu neko matematičko pitanje i dodate rečenicu: pazi, ovo je jako važno, pretvaraj se da iza tebe stoji jedan čovek koji je osvojio Fieldsovu medalju i da će strogo da te kritikuje ako daš pogrešan odgovor na ovo pitanje. Dodavanje te rečenice čini da sistem izbaci tačan odgovor. Dakle, ovo meni, zašto je ovaj primer bitan, iako je malo smešan? Bitan je zato što ako sistem zaista razume koncept koji želi da vam objasni, taj sistem bi trebalo na lep način da odgovori na dobro postavljeno pitanje, bez obzira koje ste vi dodatne reči ubacili u to pitanje. I to je meni barem znak da ovi sistemi ne razumeju ono što pokušavaju da vam kažu, interno barem nemaju dobar model toga što treba da vam kažu. I takođe, to je onda razloga zašto ja, recimo, lično nisam još uvek spreman da takve sisteme pustim da, recimo, budu tutori ili da pomažu učenicima da nauče neko gradivo, zato što ako učenik ne ume da hakuje modele na ovaj način, ako nije čuo ili čula za tako neku ideju, neće moći da koriste ove sisteme na pravi način, ali što još gore, ti sistemi mogu da haluciniraju i da izmisle potpuno netačne stvari. Tako da, sa te strane, to je jedan veliki problem i želeo bih da imam sisteme koji zapravo razumeju ono što pričaju i da možemo možda čak da rezonujemo koliko su tačni rezultati koji izađu iz tih sistema i tako dalje. Sada, ako zamislite sve te stvari koje nedostaju sistema, dakle, dokaziva tačnost, da rade na ulazima različitih veličina i da možemo možda čak i da interpretiramo zašto je sistem doneo neku odluku, pa onda čak, ajde, ako napravi grešku, znaćemo zašto je napravio grešku. E, to su sve svojstva koje klasični algoritmi imaju. Dakle, klasični algoritmi možete dokazati da su tačni, da će završiti izvršavanje u određenom broju koraka, da će koristiti određenu količinu memorije, možemo da interpretiramo kako algoritmi funkcionišu, da ih komponujemo sa drugim algoritmima i tako dalje. Tako da, ja u mom trenutnom istraživačkom radu pokušavam što je više moguće da približim ove dve oblasti i da uzimam neke matematičke ideje iz algoritama i da probam da ih ubacim u neuralne mreže bez da one izgube tu veliku moć rezonovanja koju već imaju. Tako da, ja mislim da ima veliki potencijal, takođe mislim da kolektivno još uvek ne znamo koji je najbolji način da se to radi, što je čini odličnom oblašću za istraživački rad. Vi se bavite grafovskim neuralnim mrežama. Kako biste definisali taj pojam? Da. Dakle, već smo spominjali generalno kako funkcioniše pojam neuralne mreže. Koristio sam pojam slika koji je u istoriji bio, ajde kažem, najčešći primer koji smo davali da motivišemo ljude. Danas ljudi češće koriste tekst zato što zbog chatbotova. Ali grafovi su u suštini jedan korak dalje po pitanju strukture, dakle sada više i u slikama i u tekstu mi pretpostavljamo da znamo strukturu toga što ulazi u mrežu. U smislu teksta to je samo lista reči i to je to. U smislu slike znamo da je dvodimenzionalna matrica piksela i to je to. Kod grafova odjednom struktura sada postaje bitna. Dakle, mi i dalje imamo neuralnu mrežu koja ima parametre i procesira ulaze da nam daje neke odgovore, ali sada ulazi više nisu slike ili tekst, nego su grafove, što znači mi imamo za svaki čvor u tom grafu neke atribute, neke podatke koje imamo o njima i moramo i da znamo koje su ivice u grafu, tako da dodamo neki dodatni ulaz tipa matricu susedstva, povezanosti ili tako dalje. Ali manje više principi su isti. I sada mi možemo da predviđamo nešto unutar čvorova, unutar ivica, unutar celih grafova, u zavisnosti od toga koji zadatak pokušamo da rešimo. Mogu navesti nekoliko primjera, recimo možemo koristiti grafovske mreže da klasifikujemo da li je neki lek potencijalno antibiotik ili nije. Kao ulaz dobijamo graf od atoma povezanih sa hemijskim ivicama i grafovska mreža izbacuje nam na kraju jedan izlaz koji kaže jeste ili nije antibiotik. Zašto ovo dajem kao konkretan primjer? Ovo je jedan od mojih omiljenih primjera grafovskih neuralnih mreža koja je već našla širok uticaj. Istraživači sa MIT-a su uspeli da, koristeći baš ovakav sistem, relativno jednostavan, otkriju jedan lek koji se ranije koristio kao lek za dijabetes, da može zapravo da se ponaša i kao antibiotik. Nikome ranije nije palo na pamet od ljudskih hemičara da ga istražuju na taj način, zato što ima strukturu koja je jako neuobičajena za antibiotik, barem kako ljudi doživljavaju jedan antibiotik.
Ali to je onda bilo jako važno, zato što ta čudna struktura je dala tom leku vrlo drugačiji mehanizam delovanja na organizam u odnosu na ostale antibiotike i samim tim taj molekul je bio moćan i protiv bakterija koje su evoluirale da razviju otpornost na antibiotike kojima se normalno kao čovečanstvo punimo već decenijama. Tako da, evo samo jedan primer kako takav jedan sistem može da nam pomogne da vidimo regione širokog prostora molekula, koji su standardno grafovski ulazi, na kojima nam ranije možda ne bi bilo palo na pamet da pogledamo uopšte. To je zaista impresivno i nije uopšte potrebno govoriti da je jako korisno, ali ono što će zanimati i učenike matematičke gimnazije, zašto su grafovske neuralne mreže toliko efektivne kada je reč o problemima u dinamičkom programiranju? Znamo da neke druge metode daju mnogo lošije rezultate i procentualnu tačnost, dok grafovske mreže skoro 10-15% pa nadalje su bolje. Iz kog razloga? Ovo je odlično pitanje, vidim da ste čitali neke od mojih radova. Sa stanovišta dinamičkog programiranja, zašto grafovske mreže jako dobro rade na tom problemu? Zato što su jako dobro, što ja volim da kažem, poravnate sa tim algoritmom. Dakle, struktura jedne grafovske mreže se jako dobro poklapa sa strukturama algoritama dinamičkog programiranja. Šta želim time da kažem? Kako funkcionišu grafovske mreže? Vi uzmete od svakog čvora njegove momentalne susede, dakle čvorove s kojima su povezani ivicama, i svaki od tih čvorova onda šalje poruku tom primaocu. Dakle, svaki čvor šalje neki vektor u čvor koji prima i taj čvor onda spoji sve te vektore u jednu poruku i na osnovu te poruke se ažurira. Dakle, mi imamo tri procesa koje se dešavaju. Prvo, imate vrednosti koje se nalaze u čvorovima, onda na osnovu tih vrednosti računamo poruke koje se šalju po ivicama i onda sve poruke koje su poslate jednom čvoru se agregiraju u jedan izlaz. Ovo ima strukturu koja je vrlo, vrlo slična dinamičkom programiranju, zato što kako funkcioniše dinamičko programiranje? Vi uzmete problem, rasparčate ga na podprobleme i onda rešite svaki podproblem i vratite nazad rezultate u početni čvor. Dakle, možete razmišljati o rešenjima podproblema kao čvorovima, o načinu na koji to rešenje utiče na konačno rešenje kao tim porukama koje idu po ivicama, i onda način na koji povezujete podprobleme da biste rešili ceo problem je ta agregacija. I sad, jedan konkretan primer, standardni algoritam dinamičkog programiranja je Bellman-Ford, koji traži najkraći puteve u grafu. Kako on to radi? Najkraći put do čvora U je isto kao minimalni način da dođete do jednog čvora koji mu je u susedstvu i onda uradite još jednu tu ivicu koja spaja taj čvor sa ciljnim čvorom. Ovo je upravo vrlo poravnato sa grafovskim mrežama, jer razdaljine od svakog čvora su atributi čvorova, razdaljina plus težina ivice je poruka koja se šalje i onda minimum svih tih poruka je ono što želite da zapišete u svakom čvoru. To je razlog, baš to poravnanje strukture, zašto grafovske mreže toliko dobro rade na ovakvim problemima. Eto i zanimljive teme za istraživanje u slobodno vreme. A kada govorimo o vašem istraživačkom radu, onako inače, gde bi se voljeli da povedete buduće istraživanja, u kom smeru? Ja bih rekao da sa stanovišta, kažem, fundamentalne linije istraživačkog rada bih najviše voleo da se bavim rezonovanjem. Mislim, trenutno se i bavim rezonovanjem pre svega, već smo pričali malo o tome. Dakle, kako bi smo mogli da napravimo sisteme budućnosti koji ne samo su sposobni da vide veliku količinu podataka na internetu i da na osnovu toga nam budu neka vrsta interaktivne Wikipedije manje više, nego kako možemo da iskoristimo te sisteme za nauku. Nauka je problematična zato što po definiciji uključuje stvari koje do sada ne znamo i samim tim nisu napisane na Wikipediji ili na internetu. Kako mi možemo, ali često možemo izvojiti nova znanja kao ljudi, zato što znamo šta trenutno znamo i znamo pravila logike kojima možemo izvesti nova znanja na osnovu toga, ili barem predložiti neke eksperimente koje možemo onda u laboratoriju raditi da bismo unapredili naše znanje. Ali trenutno, kao što smo diskutovali, sistemi koji se ovako obučavaju na tekstu na celom internetu nisu baš mnogo sposobni da generalizuju na te potpuno nove situacije. Ja lično verujem da ako bismo naučili sisteme koji umeju da se malo pravilnije poravnaju sa algoritmima i u isto vreme modeliraju ukupno znanje koje možemo naći na internetu, da će takvi sistemi onda moći da postanu asistenti jednog naučnika i na način na koji će onda naučnik zapravo moći da se pouzda u njih. To je nešto što bi, meni je to lično uvek bila jedna velika želja i ono što, nažalost, mislim,
nažalost ili na sreću, šta se desilo jeste da sada sa ovim vrlo generalnim sistemima ljudi su toliko impresionirani činjenicom da ti sistemi mogu toliko mnogo različitih stvari odjednom, ali ne razmišljaju toliko mnogo o tome kako da specijalizujemo te sisteme da nam zapravo pomognu da saznamo nešto što do sada nismo znali. Jer manje više, skoro sve što ti sistemi mogu da vam izbace, ukoliko ste dovoljno uporni, možete i na Google da nađete sa pažljivom pretragom ili manje pažljivom pretragom. Ali činjenica da, opet zašto kažem da može bude i sreća, je zato što ti vrlo generalni sistemi su sada privukli daleko više ljudi u polje veštačke inteligencije koji su krenuli da se igraju sa tim sistemima i videli su na koje načine možda nisu baš zadovoljavajući. Tako da se nadam da u budućnosti ćemo imati daleko više ljudi koji pokušavaju da reše upravo ovaj problem. Pored grane kojom se vi bavite, da li postoje još neke grane u nauci za koje smatrate da su izuzetno perspektivne i da će negde doneti neki preokret bez koga za nekih 10-15 godina nećemo uopšte moći da zamislimo život? Pa, ja lično mislim da sama veštačka inteligencija, ma koliko trenutno ona, ma koliko ona trenutno bila zasnovana na nekim osnovnim principima i dosta inženjerstva, ja mislim da u nekom momentu nećemo moći da nastavimo da nižemo uspeh u ovoj oblasti bez jako dobre matematičke potpore. Ja lično mislim, iako matematika trenutno je na zadnjem sedištu ovog automobila, ja mislim da će u budućnosti da pređe za volan, zato što nakon što istrošimo šta možemo da uradimo sa podacima sa interneta, šta je sledeće? Gde ćemo naći dodatne podatke? Mislim, ono što je najočekivanija situacija jeste da će ovi sistemi krenuti da prave podatke sami za sebe, a već imamo dosta naučnih radova koji pokazuju da ako se treniramo na izlazima koje sam sistem proizvodi, sve stereotipe koje taj sistem već imao, sve stvari koje nisu baš lepo naučene, će samo još više da se potiru. Ako želite neko lepo poređenje, to je kao kada vi naučite neku lekciju na pamet i niste baš najbolje naučili zašto je nešto na taj način kako jeste i onda pokušate da neku zakonitost koja nije baš tačno naučena primenite na ovoj situaciji i stvarate nova znanja, ta nova znanja će redom sve više i više budu pogrešna i na kraju ćete zaključiti nešto potpuno banalno, tipa banalno pogrešno, tipa da je zemlja ravna ploča ili tako nešto. Dakle, ja mislim da treniranje sistema na sopstvenim izlazima dok ne naučimo te same sisteme malo pouzdanijim nije dobar smer, što znači da smo ostali bez podataka, nemamo više ništa novo što možemo ubaciti u te sisteme, osim možda najnovijih vesti koje dolaze svaki dan, ali bit će sve teže filtrirati šta su vesti, a šta je zapravo model proizveo. Tako da sada nam trebaju neki principi kojima ćemo moći da generalizujemo daleko bolje bez da izmišljamo nove podatke. Ja mislim da će tu matematika biti jako važna. Matematika je nauka koja nam daje na vrlo apstraktan način da rezonujemo o tome šta nam tačno treba, kako da dođemo do toga i u nekim slučajevima koji algoritam možemo da upotrebimo da do toga dođemo. Ja unutar moje istraživačke grupe već pokušavam do neke mere da upotrebim principe matematike, teorije grupa, teorije kategorija, da malo učinimo te modele malo više ukorenjenim u tim principima, ali imamo još dosta posla pred nama, ja mislim da će tek u narednim godinama ovo pokazati svoj pun značaj. Eto još jednog karijernog puta za sve učenike matematičke gimnazije. Pa pomenuli ste da ste vi trenutno zaposleni u Google DeepMindu. Kako ste uopšte ušli u tu priču i čime se vi zapravo bavite? Lepo pitanje. Ja bih rekao da sa stanovišta kako sam došao u tu priču, to je jedna jako interesantna anegdota. Dakle, rekao sam da se nisam nešto mnogo interesovao za veštačku inteligenciju tokom mojih osnovnih studija, ali imao sam par predmeta veštačke inteligencije, gde nam je profesor objasnio kako postoje sad ti sistemi sa neuralnim mrežama, ali ti sistemi nisu još uvek toliko dobri. Evo jedan standardan primer šta neće moći da umeju, da igraju igru Go, koja je tada bila, ajde kažem, jedan veliki izazov za veštačku inteligenciju. Svi su rekli minimum 10 godina će proći dok mi uspemo tu igru da rešimo. I sad, ja sam imao mentalitet i dalje malo učenika iz Srbije koji kada mu profesor nešto ispredaje, on to uzme kao apsolutnu istinu. I sad se tu pojavio DeepMind kao kompanija koja je rekla za nas ova pravila ne važe, mi ćemo da uradimo što možemo da uradimo i da probamo da pobedimo u ovoj igri. I nakon 2-3 godine vrlo fokusiranog rada oni su uspeli da naprave sistem koji se zvao AlphaGo,
Ako niste čuli za njega, na YouTube-u besplatno imate film o AlphaGo, koji je sat i po vremena izuzetno dobar, onako uzbudljiv film, ne samo interesantan sa stanovišta sistema, koji je uspeo u pet utakmica da pobedi najboljeg svetskog igrača Go igre. I ja kada sam taj rezultat vidio, ta igra se igrala u Južnoj Koreji, ja sam ostao budan do 3-4 ujutro da bi pratio te utakmice. I ja sam tada video u mojim očima, to je firma koja radila nešto što je u mom mozgu bilo nemoguće. Jer sam tako to povezao. I ja sam zaista želeo da radim za firmu koja je učinila da se nemoguće stvari dešavaju. I to me onda povelo na put tokom mog doktorata, da se sve više fokusiram na duboko mašinsko učenje. I na kraju sam se zaposlio u kompaniji DeepMind, to mi je bio jako veliki uspeh i nešto što sam zaista, zaista želeo do tog momenta. I onda sam počeo tamo da radim kao naučnik istraživač, to je nešto kao akademska pozicija, kao postdoc pozicija, znači neko ko ima doktorat, kreće dalje da se bavi istraživačkim radom. Imao sam dosta fleksibilnosti po pitanju toga čime sam se bavio, tako da svakodnevno uglavnom radim dosta istraživačkog rada, dosta strateških sastanaka i trudim se što je više moguće, osim ove generalne struje ka grafovskim mrežama i rezonovanju, da tražim interesantne načine na koje se ovi sistemi mogu primeniti u praktičnim problemima ili problemima koji su naučno bitni. Tako, možda ćemo već pričati o ovim stvarima kasnije, ali učestvovao sam u timovima koji su ove sisteme ubacili u Google mape, sarađivali smo s matematičarima, to smo već rekli na početku, da im pomognemo u dokazivanju i postavljanju tvrđenja za do tada nerešive teoreme. I nedavno, o ovome ću pričati kasnije u matematičkoj gimnaziji danas, koristili smo ih u saradnji sa fudbalskim klubom Liverpool da pomognemo fudbalskoj analitici da donose bolje odluke u kontekstu igre fudbala. Da, pa opomenuli ste Google mape, htela sam malo da vas pitam da nam malo detaljnije objasnite kako ste došli i do tog unapređenja. Da. Što se tiče Google mapa, verujem da su mnogi od vas koristili Google mape. U nekim momentima ste možda i koristili da niste ni znali da ih koristite, jer mnogi servisi koriste Google mape u pozadini da bi vam servirali kada će vam stići hrana, kada će vam stići vozilo i tako nešto. Tako da ovo je jedan jako važan sistem na koji se oslanjaju milijarde ljudi svaki dan, da im pomognu kako najefikasnije da dođu od mesta A do mesta B, koji mod prevoza da koriste i tako dalje. Google mape su istorijski, znači, jedan jako važan problem koji Google mape moraju da reše jeste nakon što imamo moguće puteve, to jedan algoritam uglavnom može da vam da određenu količinu puteva koji mogu da vas odvedu do A do B, kako sad servirati korisniku koji od tih puteva zapravo korisnik da uzme. Jedna standardna stvar koja se koristi da bismo rangirali puteve je vreme putovanja. Dakle, koji put će vas najbrže dovesti do mesta gde želite ići. I to je sistem koji smo razvili, sistem koji predviđa vreme putovanja. E sad, predvideti vreme putovanja je jako komplikovan zadatak koji se oslanja ne samo na topologiju putničke mreže u kojoj se nalazimo, nego i da li je koje je vreme dana, da li je saobraćajni špic itd. i tako više. Tako da ne možemo samo primeniti neki standardni algoritam za traženje najkraćih puteva da nam da rešenje, moramo nešto daleko komplikovanije da iskoristimo. Takođe zato što često nam ne treba najkraći put, nego recimo Google ima veliko interesovanje da pojačamo malo više zelene modove transporta i onda ukoliko se ispostavi da neko može biciklom da dođe do mesta kojih interesuje, Google će se potruditi da sugeriše da putuju tamo biciklom ili da izbegavaju puteve gde moraju da plate putarinu ili tako nešto. I sada, znači, pošto je putnička mreža efektivno jedan graf, dakle imamo ulice koje imaju raskrsnice, možemo to smatrati kao jedan graf gde je svaka raskrsnica čvor i svaki put je ivica, kako mi onda možemo tretirati ovo kao jedan problem mašinskog učenja? Pa možemo bukvalno uzeti taj graf koji predstavlja put koji nas interesuje i ubaciti ga u grafovsku neuralnu mrežu da nam ona onda predvidi koliko je očekivano vreme putovanja. I ono što je jako interesantno je zato što ta grafovska mreža koristi topologiju grafa, znači gleda gde su najveća čvorišta, gde se najviše skuplja saobraćaj tokom dana i uzima u obzir koje je vreme, datum i tako dalje. Sistem je bio sposoban ne samo da uzme trenutne podatke o kretanju saobraćaja da bi predvideo koliko vremena će vam trebati, nego je postao sposoban i da predvidi kako će se saobraćaj kretiti u budućnosti.
I to recimo, znači, vi krenete sada, ali za 5 minuta bude blokiran neki važan most i to vam potpuno poremeti predviđanje. Prethodni Google-ov sistem nije bio sposoban da se prilagodi takvim situacijama. Naš sistem jeste. I kada smo ga pokrenuli, prvo u malom broju gradova po svetu, u nekim mestima gde imate jako komplikovan saobraćaj, tipa Sydney, Taichung i nekoliko gradova u Indiji, tu smo imali relativno poboljšanje od preko 50%. Šta to znači? Od svih situacija gde Google mape su dale loš odgovor, u smislu da su pogrešile više od 10-15 minuta, u 50% tih situacija sada smo imali tačan odgovor. Unutar 5 minuta od tačnog vremena putovanja. Tako da to je bila jako velika promena u doživljavanju koliko često ovi sistemi greše. I ono na što sam ja lično jako ponosan jeste da nakon velikog uspeha tih početnih sistema, ovaj naš sistem sa grafovskim mrežama u mapama je pokrenut svuda u svetu, tako da sada i u Beogradu takođe, kada izvadite Google mape, pitate ih kako ja najbolje dođem od A do B, vreme putovanja koje dobijete je servirano od strane našeg sistema. Tako da ako imate nekih žalbi, uvek možete meni da se požalite, proslediću u ekipi i tako dalje. Vaš karijerni put do sada je bio, malo reći, impresivan, ali gde vi vidite sebe za nekih 5 do 10 godina, kada pričamo i u profesionalnom i u privatnom smislu? Sa stanovišta profesionalnog smisla, ja mislim da će narednih 5 do 10 godina biti vrlo verovatno jako uzbudljive godine, jer krenuli smo potpomognuti tim uspehom velikih modela koji se treniraju na velikoj količini podataka, već nekoliko godina smo na vrlo brzoj putanji gde pokušavamo da se ovi sistemi jako brzo usavršavaju. Dakle, neke sposobnosti za koje smo ranije čekali 2-3 godine da bismo ih dobili u sistemima, sada se pojavljuju na periodima od tipa 4-5 meseci. Tako da je jako, trenutno smo u periodu ubrzanog rasta, postaje se pitanje da li ćemo zadržati taj period ubrzanog rasta kada nam ponestane novih podataka, ali za sada barem izgleda da smo u periodu jako brzog razvoja i razumemo otprilike svi šta nam to fali da bismo imali sisteme takozvane generalne inteligencije, koji su sposobni na nivou jednog čoveka da izvršavaju širok spektar zadataka. Tako da ja mislim u narednih 5 do 10 godina ja bih želeo da doprinesem metodama koje, kao što smo rekli, će da učine da ove metode veštačke inteligencije su sposobne da pomognu jednom naučniku. Da bi smo mogli da pomognemo jednom naučniku, mi moramo da budemo sposobni da rezonujemo na nivou, bar na nivou tog naučnika, ili dovoljno blizu da naučnik može da koriguje greške i da na način na koji neće da ga zbuni. Jer ovi sistemi su, kako kažem, trenirani su da budu samouvereni, dakle i da budu korisni. Što znači da čak i ako ne znaju tačan odgovor, pretvaraće se da ga znaju na jedan jako uverljiv način. Jedna poznata smešna priča je kada je jedan advokat odlučio da napravi svoj slučaj koristeći ovaj sistem, koji je onda vrlo samouvereno ispisao koju odbranu treba napraviti za optuženog i ubacili su neke slučajeve na koje bi advokat trebao da se pozove prilikom pravljanja njegovih argumenta. Svi ovi slučajevi su izmišljeni. Tako da, ali ukoliko ne pazite da proverite šta izlaze iz tih sistema, vrlo je lako zbuniti se i napraviti pogrešne korake i pogrešne odluke. Dok to ne poboljšamo, nećemo moći da imamo prave naučne rezultate sa veštačkom inteligencijom, koji su potpuno pomognuti od strane takvih sistema. I moja želja je baš u narednih 5 do 10 godina da prinesem tako nekom rezultatu. To je, znači, ne samo neki generalno koristan sistem, nego sistem sa kojim ćemo zapravo moći da saznamo više stvari kao čovečanstvo. A što se tiče ličnog plana, trenutno sam dosta fokusiran na istraživanje u veštačkoj inteligenciji, ali moja želja je, nakon što postignem neke od tih rezultata, da se možda malo više okrenem ka pokušavanju da napravim neku svoju priču, nešto lokalno, da izgradimo neku zajednicu, čak i ovde u Srbiji, gde ćemo pomoći mlađim generacijama da postanu uspešni u veštačkoj inteligenciji i možda najvažnije da postanu uspešni u ovakvim oblastima bez da moraju da odu iz Srbije. To je recimo jedna stvar za koju sam trenutno vrlo aktivno angažovan. To radim donekle iz sebičnih razloga, zato što na tom nekom periodu od 10 godina ja bih voleo da se vratim nazad ovde. Sad, kako ćemo lako i kada ćemo doći od tog momenta, ne mogu da vam kažem, ali
već vidim neke korake koji su u pravom smeru. Nedavno je osnovan Institut za veštačku inteligenciju u Srbiji, vidim dosta više firmi se pravi u Srbiji koji su startupi za veštačku inteligenciju. Tako da definitivno se pravi neka vrsta ekosistema i zajednice gde učenici i studenti i profesionalci mogu zapravo da se osjećaju kao da smisleno doprinose onome što se dešava u svetu bez da moraju da budu tamo. I želeo bih da nas dovedem do tog momenta. To je neka želja. To je zaista inspirativno, posebno što vi negde pokušavate da pomognete ljudima koji su bili u vašim cipelama, recimo pre nekih 10 godina kada ste vi kroz to prolazili. Koji biste savet voleli da su vam ljudi dali u tim trenucima? Dakle, dva saveta bih rekao pre svega. Prvi sam već rekao u ovom podcastu, tako da možemo da ga ponovimo sada. Dakle, nemojte se bojati da budete najgluplja osoba u prostoriji, to je zapravo jako dobro mesto, ako ga okrenete na pravi način. Dakle, iskoristite pametne ljude oko vas da vas poguraju, da vi sami sebe unapredite. U onom momentu kad ste najpametniji u prostoriji, niste više u pravoj prostoriji. To je prva stvar. Znači, okrenite izazove da budu nešto pozitivno. Mene je matematička gimnazija to naučila, ali na malo teži način. Kada sam počeo, naravno, moja prva reakcija je bila, nisam ja baš za ovo, možda bi trebao da se ispišem, tako dalje. Trebalo mi je dosta vremena da se potpuno smirim sa tom situacijom. Voleo bih da ljudi koji se u budućnosti nađu u mojoj poziciji ne moraju na taj način da prođu kroz tu situaciju. A druga stvar koju bih rekao, koju bih zaista voleo da sam rekao sebi kada sam počeo svoje vreme u matematičkoj ili na Cambridgeu ili čak šire, jeste da se ne ustručavam ako mi treba savet, pomoć ili saradnja sa nekim. To je jedna stvar koja možda nama nije toliko, da kažem, približena, ali mi, znači naši studenti, naši učenici, čak i oni koji su ostali u Srbiji, su po nivou znanja jednaki ili često bolji od studenta koji izađu iz zapadnih univerziteta, barem na Cambridgeu znam šta se predaje tamo, šta se predaje kod nas. To nisu fundamentalno različite stvari i često naši studenti takve stvari pohvataju bolje od, recimo, studenta iz Engleske koji su završili te univerzitete. Ali šta je ono što čini studente na zapadu uspešnijim po nekom pogledu od naših? To je činjenica da se ne boje da pošalju mail. To je, da kažem, u jednoj rečenici. Znači, ali zašto je to tako? Mi na zapadu, kada sam studirao, imali smo te sajme zapošljavanja, prilike za istraživanje, firme nas kontaktiraju svako malo. Mi se osjećamo u tom moru prilika kao da nam te prilike pripadaju i da treba da ih pojurimo. Dok u Srbiji se tako nešto malo ređe dešava, ređe čujemo da ima prilika da radimo sa nekim dobrim mentorom, ređe čujemo da neka značajnija figura dolazi u Srbiju i tako dalje. I onda mi mislimo da sada mi ako šaljemo nekome mail da sarađujemo sa njima ili da radimo praksu kod nekog, da mi njima trošimo vreme. I to se meni lično desilo. Kontaktirali su me ljudi iz matematičke gimnazije, iz matematičkog fakulteta, koji su mi na početku maila napisali, pre svega, izvinjavam se što sam vam oduzeo vreme, verujem da imate mnogo posla i tako dalje, ne znam zašto biste meni odgovarali. Moj prvi odgovor tu je, zašto si to napisao? Čemu to? Znači, nema potrebe. Znači, ljudi, ako je neko dobar i ukoliko vi pokažete u vašem mailu pravo interesovanje za to čime se oni bave, oni će vam pomoći i uradit će sve što mogu bez ikakvog uzdržavanja i bez ikakvog sad gledanja ko je koji nivo i tako dalje. Meni je ovo mnogo značilo tokom mog doktorata jer sam bukvalno poslao mail osobi koja je imala Turingovu nagradu, to je ekvivalent Nobelove nagrade za računarstvo, koja je bila Joshua Bengio, jedan od najistaknutijih naučnika u veštačkoj inteligenciji. Ja tada nisam imao ni jednu objavu, ni jedan rad nisam objavio, ali sam zaista želeo da radim u njegovoj grupi, jer sam čuo da je ta grupa jako dobra. Ja sam mu poslao mail iz čista mira, mail od dve strane sa detaljnim opisom čime sam se do sada bavio, šta bih želeo da radim, imam neke ideje. Ja sam mislio, ok, ovaj mail je otišao u crnu rupu, nikad se neće vratiti. Za manje od 5 sati Joshua Bengio mi je odgovorio i rekao, ovo zvuči jako interesantno, hajmo da napravimo intervju. I to iskustvo mi je promenilo život, zapravo, zato što sam te dve prakse koje sam radio u Montrealu kod Bengiovog tima, su moji radovi koji su danas najcitiraniji. Graph Attention Networks rad koji ima danas 17.000 citata, se nikad ne bi desio da ja nisam odlučio iz čista mira, ja bez jednog trenutnog kredencijala uz moje ime, da pošalje mail osobi koja ima ekvivalent Nobelove nagrade. Ali to je poruka za naše studente. Ako imamo interesovanje za nešto, ako znamo ko je osoba
sa kojom treba da se čujemo po tom pitanju za neki savet ili saradnju, kontaktirajte ih. Nema nikakvih problema u kontaktiranju dokle god je poruka smisleno napisana. I sada otvoreno kažem, ukoliko mislite da ja mogu na neki način da vam pomognem, moj mail je uvek otvoren. Šaljite, odgovorit ću šta god mogu, kada god mogu da stignem. Nekad sam malo zatrpan s poslom pa mi treba 2-3 dana, ali uvek ću odgovoriti. Pa, to bi bilo to i za kraj ove emisije. Pre svega, hvala vam puno i što ste došli i podijelili vaše znanje sa nama i što ste dali savete i negde trenutnim učenicima, možda budućim naučnicima. A vi, dragi gledaoci, hvala vam što ste bili uz nas i ovu emisiju i nastavite da pratite MGTV. Prijetan dan!